Razvoj i promocija prekograničnog vinskog turizma, formiranje muzeja vina i održivo korišćenje resursa neki su od ciljeva projekta Veni Vino Vici koji je predstavljen na konferenciji za novinare u Zavičajnom muzeju. Kao što znate, mi smo oktobra meseca u Sofiji potpisali ugovor o projektu prekogranične saradnje Srbije i Bugarske, koji zajednički partnerski rade Zavičajni muzej Knjaževac, Regionalna privredna komora grada Vidina i Centar za razvoj, Regionalni centar za održivi razvoj Timok iz Zaječara. Nosilac projekta je Knjaževački muzej, a partneri su Regionalni centar za održivi razvoj preduzetništva Timok iz Zaječara i Privredna komora Vidina u Bugarskoj. Ono što je nama kao muzeju, koji je zapravo vodeći partner ovog projekta, važno je formiranje jednog prekograničnog muzeja vina. Vi znate da je naš muzej u Ravni formirao jedno odeljenje koje je, mislim, na jedan lep način prezentovalo naš kraj i naše vinogorje, ali ovoga puta sa našim partnerima iz Zaječara i iz Vidina radimo na formiranju prekograničnog muzeja koji će zapravo i prezentovati sve one lepote, ne samo naše kraje, nego ona dragocena i ukusna vina zapravo iz regiona. Ono što projekat podrazumeva, a što se ne tiče samo muzeja i promocije, je zapravo izrada studija brendiranja puta vina i to je nešto što će svima nama zapravo pomoći da procenimo svoje kapacitete i naše mogućnosti i da na pravi način predvidimo naredne korake. Zatim izrada karte puta vina, web sajta i brošura koja će biti izrađena na tri jezika, što će naravno pomoći u prezentaciji i promociji svih ovih lokacija. Kod nas ima samo 6 vinarija, 6 podruma će da bude predstavljene sa taj projekt, a i mi nemamo više u cela vidinska regija. Znači, to što je velika razlika između nas i vas, vi imate skoro, ja ne znam koliko u projekta će da bude, negde oko 20, ali ja sam siguran da kod vas ima u cela ta regija sigurno više od 100 malih proizvođača. Tako da mislim da je to neko mnogo dobro iskustvo koje će da se promeni između naši i vaši proizvođači. To je i najbitnija stvar, da ih udružimo, da se poznaju, da mogu zajedno da nastupaju i na sajmove i kao regija da bude taj brend koji mi sada zajedno radimo, mislim da će da bude mnogo važan i bitan za svi ovi proizvođači vina iz naša dva regija. Naše iskustvo koje je višegodišnje, više od 10 godina se bavimo između ostalog i realizacijom međunarodnih i domaćih projekata. Nadam se da će naše iskustvo doprineti uspešnoj realizaciji ovog jako lepo zamišljenog prekograničnog projekta. Što se tiče aktivnosti, već smo skoro sve rekli, ja bih samo istakao da jedna od aktivnosti koja je, tako reći, u toku, odnosno koja će se realizovati, jeste prvi od dva foruma vinara i prvi će se održati ovde u Knjaževcu 30. januara. Ukupna vrednost projekta Veni Vino Vici je nešto preko 120.000 evra, finansira se iz IPA fondova prekogranične saradnje Srbija-Bugarska, a trajaće godinu dana.